Zdravo svima ljudi, ja sam Nađa i možda možete primiti da sam tek ustala. Trenutno je 8:59 i ja ću danas snimati 12 sati u WC-u. Inače, htjela sam da uradim 24, ali pošto mi je ovo jedan od posljednjih dana u Srbiji ovog leta, malo ne želim da provedem 24 sata u WC-u, pa sam odlučila da uradim 12, što je i dalje jednako teško. I trenutno je 9 sati, tako da ja moram da ponesem ove svoje stvari sa WC-a. Anđela, pomeri se i da upadnem u kadu gdje ću ja zapravo da ležim. Gledajte vi ovo. Ovdje ću biti. Inače, obrisala sam kadu, nemojte brinite. E, mekano. Svako budem slučajno pustila vodu. Evo, pazi, kreni tuš naopako. Želim da mogu da izbavamo. Mogad, ja. Inače, moj telefon ima 50%, 12 sati izračenje. Ode nemaš, a da imaš jednu. Inače će Anđela da me služi, pošto ja ne sam da izlazim. I također, ako neko želi da ide u WC. Sad smo same kući, ali kad neko bude došao, da, morat ću u drugi WC da ide, dobro. Jerko, morat ću da se krijem. Znači, već je 10:03 i bukvalno. Ali bukvalno nisam osjetila gde su prošle sat vremena, bilo sam na telefonu čačkala i pomerala se, nisam u svojoj poziciji. Osim što sam digla ovako prelepno svoju nogu. Inače, jela sam kad sam ustala, ali sam gladna opet. To je stvarno, stala sam kiksiće par usta, kao to mi doručak. Anđela! Možeš da mi daš kompjuter? Gledat ćemo neki film. Pošto imam u kadu sa ovom kao stolicom, ovdje to će mi bude postolje za kompjuter. I upravo sam bila gledala neke trailere nekih filmova i odlučila da ćemo gledati film koji se zove Jumanji, čini mi se. I ako ste odgledali film, pišite mi u komentarima šta mislite o filmu. Ako niste, začekajte malo i reću vam u ovom videu da li da ga gledate ili ne, ali meni izgleda cool zato što se radi o nekoj deci koja su dobila kao kaznu u školi, treba da čiste neki podrum i pronađu neku igru koja se zove Jumanji u nekoj džungli je i oni nekim putem se transformišu u ljude koji su zapravo u igri i nađu se u igri i onda treba se bore svašta nešto, tako da ću vidjeti da li je zanimljivo i javim vam. Anđela, kompjuter! Thanks. Ajde, mi danas nešto gricka. Nema ništa. One od kukuruza. Joj. Kako je lepo, imate sa žalko. E, moram da naćiš bateriju, prazna baterija. Skoro sam zakočila ljudi i završila sam upravo film. Trenutno je, sad ću vam kažem koliko je sad, trenutno je 12:34 i ja sam gladna, veoma. I moram da idem na piške. Tako da, sekunda, sad ću da izađem iz ove kade, samo da odem ovdje. Inače, preporučujem film, stvarno. Anđela! Dođi! Pa ti! Dođi vam! Dođi kod mene! Dođi! Hada kad nisam naravno. Bubili! Bada misliš šta radi ova ludača u kadi? Ću ovako da se postavim. Lakše mi je. Imam šlac, samo ti mislila sam gola. Thank you! Zadam salata. Poživaj. Ti uživaš s toga da snimajući ovaj video. Ba, opustam češ. Štucam, nekako da sam zmiđa. Mogu sam da napunim kadu, bukvalno. I da ti kupaš. 12 sati. Radi. Možeš to radi na kraju, možeš to radi na kraju. Mama mi je dosadno. Tukaj imam da gledam. Da čačkam telefon i da gledam neke YouTube videa. Znate šta volim? Mnogo će se čudno da zvuči, ne znam da ste čuli za doktorku koja se zove Dr. Pimple. Sedi u ulici. Da smiti se. I ja tvoj da gledam. Dva i nešto je i ja verujte mi. Ne mogu više. Još malo pa će pola. Znači još malo pa je 6 sati. Četkice na zube. Tačno je. Jo bože da sam me uradila. Onda, mi se upali. E, tačno je 3.
ja ovdje umirem, znači čuči, malo stojim jer sam se užasno ukočila. Gdje mi je usta od ono što sam jela malo pre? Ja više ne znam šta da radim. Mislim da ću tako da spavam jer ne mogu da izdržim više. Morala sam da vežem kosu jer sam se upravo probudila. Hoću vam kažem kako je sad. Telefon ovdje. Trenutno je 6:08. Ja imam 1% baterije. Anđela! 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 Kako su me počupa na oprave, Bože mi je. Radim 12 sati u kupatilu i upravo sam ustala, ali mi telefon ima 1%, daj mi molim te punjač. Pa gdje će se uključiš? Pa ovdje. Ti nisi dobro. Mama, znaš koliko je sati prošlo? Krenula sam u 9, sad je 6, stalo mi je 3 sata. Ode. Daj mi punjač! Gdje ti? Ustruj. Vidite ko je Daša da mi pravi društvo. A, inače, pokočala sam se skroz. Vidite bre koliko sam se uznala, znate li koliko ovdje vrućina, ne mogu više. Moram da izađem od ovdje. Badi, znači zdrav. Mama, mi se ona ljutila što mi je tražila, sad da mi nosi punjač od kompjutera i da pali tamo i da mi ga da, zato što sam imala 1% baterije na telefonu, a kompjuter je bio prazan i sad će mi nosi. Pa baš ti bezobrazno. Mama, snim. Pa šetaš me. Hvala. Hvala. Kaži se odjednom, ne mogu sto puta. Vidite koliko je naporno drugim ljudima kad je jedna osoba u sobi 12 sati. Zamislite da sam bila 24, šta mi je odnalo snima? Mislim. Idem te gledam film. Smislila sam šta ću to radim. Postavit ću, znate one Instagram pitanja na storiju. To ću da radim. Anđela mi je upravo ušla da piški. Bravo, Nadja. Nije te sramota. Nije me sramota, ovo je... Gasi ga to. Znači, pa... Majke mi! Pazala sam je da odnese kompjuter tamo, zato što mi nije radio internet, da se ona napuni. I ona mi je ušla u kadu. Ovako malo daj, daj. Da znate stvarno kako je da lijepo. Imamo onu veliku trougavnu kadu. Ekstra je! Nije baš lijepo. Jao šta... Da, kako ste? Ja nemoj bijegu, ja ću da ljuljuskam. Spavajte. Viško bi se uljuljala ova kada. Mogu malo da vas spomim? Neee. Ja nema s time za tebe, Anđela. Da sam nešto učuš. Ja ću prebadi. Pa te ljadi s ljubavi. Jo, jo. Jo, kako ti me ljubi se? Ima li okrem ljubuka? Neee. Badi. Ne, gupa. Ćao, badi. Upravo sam se ugupala i nisam gola ima peškir. I evo su mi moje stvarčice od dole i provalila sam da ljudi sad ne smijem da izađem iz kupatila da odem po veštok, da moram da zovem mamu da mi donese i da se presočimo ovih par jer si ja kupam jako vrućom vodom. I da god sam provalila da moram da čekam da se kada osuši da bih opet mogla da uđem u nju. Što mislim da će potrebati. Mama! Upravo sam zaključila da će mene mama zbog ovog videa da ubije, jer bolje bi bilo kad je Anđela bila, jer mamu sad moram mnogo da mučim. To jest, mora sad da mi donese ulje za kosu, mora da mi donese šminku, da se spremim, pošto ja posle izlazim, a mogu da izlazim da li tek od 9, tako da odmah moram posle da idem. Tako da da, morat ću da je kažem šta sve šminke da mi donese i ubit će me. Evo sad sam opet uzela da odgovaram na vaša pitanja na storije. I sad ću vam kažem koliko je sati, samo sekunda. Sad će 8, znači imam još sat vremena i 6 minuta da budem u ovoj prostoriji. U stvari u ovoj kadi, realno provala sam 12 sati u kadi, da li sam izašla 5 puta. Užasno sam gladna, jedva čekam da izađem da jedem nešto.
A neću opet da cijela mama da mi donosi, nisam je čak ni za ulje pitala. Gleda će lepo da mi se uvije kosa. Ne mogu više. Ne mogu. Hvala što mi držite pažnju ovim pitanjima. Ljudi moji, poludila sam, ne mogu. Još 4 minuta. Spakovala sam stvari da odmah izletim. To. I to je to, i moj telefon. I odoh je odavde za... 3 minuta. Još minut. Evo ga, idemo. Lajkujte, komentarišite i prijavite se na naš kanal. Mua!